Yeah.
kasnije na subotu mi izvučio se. Kažem Javiću, on se s njim sad utaknem, slušaj. Zovem vas. Prestao. Vidiš taj crveni, to znači da nije utikač utaknut u struju, pogledaj pozadije. Bravo, pa onda ima struje, onda se zatvore na lepo vrata. Otvori, otvori, otvori i donje i gornje vrata i lepo i gurni zatvori, vidi nešto ne smeta. Može isključiti na par minuta, pa tek onda. Zvani ko? Pišite na frižider.